Javljamo se iz škole za osnovno i srednje obrazovanje dece sa razvojnim smetnjama Mladost. Nalazimo se ispred škole kako bi i direktorki škole Vesni Todorović i meni bilo, da kažemo, negdje konfornije, prijatnije da ne razgovaramo pod maskama, imajući u vidu da se u školi strogo poštuju sve preventivne mere. Časovi su u toku, deca su u školskim klupama, mališani u vrtiću, tako da školska godina, koliko saznajem, teče po planu, nesmetano, naravno uz poštovanje svih epidemioloških mera koje nalaže i Republički krizni štab, ali i ovde Zavod za javno zdravlje. Vesna, dobro jutro. Da li sam lepo rekla sve ono što ste mi negde malo časa u naznakama preneli? Počela je školska godina, pretpostavljam da ste se na adekvatan način, kao i sve obrazovne ustanove, pripremili za početak školske godine. Bilo je sigurno dilema kako će to sve funkcionisati. Kod vas možda uz malo veći napor, jer je potrebno objasniti da je potrebno nositi maske, da je potrebno poštovati određena pravila, što morate priznati nije lako. Dobro jutro i dobrodošli. Ana, ti si već puno stvari rekla u najavi. Školska godina je počela. Počela je u skladu sa stručnim uputstvom. Urađen je operativni plan škole u skladu sa onim preporukama za način organizacije rada u školi. Učenici prvog ciklusa imaju najviše 4 časa, učenici drugog ciklusa imaju više od 4, 5 i više. U srednjoj školi je nastava organizovana u skladu sa rasporedom koji važi zadnjih nekoliko godina. S obzirom na mali broj učenika u odeljenjima, kod nas je od najmlađe grupe preškolske pa do zadnjeg završnog razreda srednje škole organizovana nastava kroz neposredan rad, a roditelji su imali prilike da se kroz anketu izjasne da li žele da njihova deca ostanu kod kuće i da se za njihovu decu, računajući pre svega na zdravlje i bezbednost njihove dece, organizuje nastava na daljinu, online nastava. Koliko je kompleksno, da kažemo, negde organizovati online nastavu za decu? Imamo ovde deca sa različitim vrstama smetnji, potrebno je prilagoditi taj individualni obrazovni plan, je li tako, poznat kao IOP. Kako to negde funkcioniš i kako ste to uskladili? I deci koja iz redovne populacije je neka teško da prate online nastavu. Taj kontakt sa nastavnikom, učiteljem je neposredni kontakt, je nekad mnogo važniji i mnogo bolji. Pa ono što je prioritet u radu sa decom sa smetnjama u razvoju, to je pre svega rad sa decom, neposredan rad, kroz različite vrste prilagođavanja. S obzirom da imamo decu koja prate nastavu na daljinu, mogu da kažem da je to zaista kompleksno i zahteva veliku promišljenost, ogromno iskustvo i znanje da bi deci bilo omogućeno da roditelji kod kuće sa decom urade sve ono što defektolozi rade u školi. Materijal se posebno priprema za svako dete, za svaki predmet, kao i kada dete dolazi u školu, i nastavnici, s obzirom da koristimo različite kanale komunikacije, ne mogu da kažem web alate, zato što je prvo u pitanju nizak materijalni status porodica, zatim sami roditelji i deca nisu u mogućnosti da koriste računare, tako da uglavnom koristimo kanale komunikacije Viber, SMS poruke, direktne telefonske razgovore, a u najvećem broju slučaja dostavljamo direktno štampane materijale roditeljima uz poštovanje svih mera bezbednosti i prevencije. Kao što sam rekla, vrlo je kompleksno. Prvo, nastavnik defektolog treba da izabere odgovarajući nastavni materijal za svako dete, imajući u vidu da roditelji treba da rade sa decom kod kuće. Znači, pritisak je sada najveći na roditeljima, je li tako? I kad god imaju dileme, pretpostavljam da mogu da su u stalnoj vezi sa nastavnicima, kako bi sadržaj bio, da kažemo, usvajan onako kako treba, kao da su ovde. Naravno, roditelji imaju sada u saradnji sa nastavnicima, defektolozima naše škole, zadatak da kod kuće sa decom odrade se ono što dobijaju u vidu nastavnih listića i preporuka za rad, ali nastavnici su tu na raspolaganju za davanje bilo kakvih savete, instrukcije i način na koji mogu roditelji najbolje da ostvare ono što dete treba kod kuće da uradi. Koliko dece pohađa nastavu na daljinu? Pa 20% deteta je, dece, učenika naše škole se opredelilo za nastavu na daljinu, mada je taj broj promenljiv, dešava se nekada, neki roditelji
iz nekih zdravstvenih razloga odustanu od dolaska u školu, tako da od 20 do 25%. Mi redovno šaljamo izveštaje iz školske upravi, pa i mi na nivou škole imamo uvid da se iz nedelje u nedelju menja taj broj, ne neko veliko povećanje, ali tu dolazi do nekih promjena sa jedne, dva učenika koji se takođe organizuju kroz nastavnu nedeljinu. Naravno, dešava se da neko dete ima neke zdravstvene probleme, tipa dobija stomačni virus, uvek su preporuke da dete ostane kod kuće, tako da za njih u tom periodu takođe organizujemo nastavu na daljinu. Da, nije samo COVID aktuelan, da. Ovo vreme je vreme, da kažemo, i respiratornih infekcija, i stomačnih virusa, eto, promenljivo je hladna jutra, sada imamo i kišu. Ono što je negde takođe važno napomenuti je da, da kažemo, ta bezbednost dece u samoj školi, nošenje maski, držanje distance, to je malo, da kažemo, negde teško za svako dete, a posebno za decu koja pohađaju vašu školu. Pa, kao što si rekla, Ana, to je takođe jedna od aktivnosti na kojoj mi radimo zajedno sa roditeljima koji kod kuće imaju zadatak da decu na neki način uči i vežbaju nošenju maski, naravno u onim situacijama gde je neophodno nošenje maski, s obzirom da su u pitanju deca sa smetnjem u razvoju i deca zbog prirode problema koje imaju, nisu sva deca u mogućnosti da sve vreme imaju masku preko lica, međutim mi aktivno radimo na tome i zaista poštujemo sve preporuke kriznog štaba, u stvari ne preporuke, nego uputstvo koje je dato školama, da sva deca i svi učenici u školi moraju da imaju masku i naravno sva ona uputstva za boravak u školi. Dezobarijera, merenje telesne temperature, obezbeđena su higijenska sredstva da svako može da dezinfikuje ruke, redovno se čisti škola, redovno se dezinfikuje i prostor u holu škole i učionice, ali ono što si Tijana rekla, to je poseban zadatak i za nas nešto što je novo, kao i za roditelje, da deca nose maske. Međutim, gledajući drugu decu, pošto imaju veliku želju da se druže, ja imam utisak da i od one dece od koje nismo očekivali da će naučiti da nose masku, deca uče i nose masku. Tako da smo mi zadovoljni s obzirom na sve prepreke koje smo imali na početku školske godine, nismo očekivali da će se deca tako lako naučiti i prihvatiti nošenje maski, ipak nose masku. To je dobro. I za kraj ovog razgovora da napomenemo šta vas očekuje tokom ove školske godine. Nije to samo, da kažemo, onaj plan i program koji realizujete, to su možda i neki projekti. Da li postoji nešto što je izvesno i što možemo najaviti? Pa, mi smo više puta pričali o tome da se planira izgradnja sale za fizičko, sala koja će biti prilagođena deci sa smetnjama u razvoju i očekujemo da će to biti realizovano u nekom doglednom periodu, u narednom periodu, ali tim za pisanje projekta je stalno aktivan i mi se trudimo zaista da pratimo neke prioritete svake godine, ispitujemo i mišljenja roditelji i učenika i uopšte koji je stav škole, tako da nama su pre svega prioriteti učenici i njihove potrebe. Shodno ovoj situaciji sada su nam prioriteti tableti, laptopovi, da bi mogli na neki način i da učenike i roditelje edukujemo, da kod kuće mogu da dobiju nastavne materijale, da mogu neke aktivnosti da proprate deca preko takve tehničke podrške koju planiramo da organizujemo. Takođe planiramo i nabavku invalidskih kolica koja će biti u školi stacionirana za one učenike koji imaju telesni invaliditet. Evo sad je aktuelno, znači imam učenik iz Dimitrovgrada, konkretno je dete koje je sa telesnim invaliditetom, pa se nadamo da ćemo obezbediti kolica, s obzirom da je boravak u školi predviđen i na donjem i na gornjem spratu da bi dete moglo nesmetano da prati nastavu u svim okolnostima. Vesna, ostavit ćemo nešto i za sledeći susret. Mislim da smo dovoljno informacija čuli, ali ono što je najbitnije je da je škola počela, da deca, da kažemo, ovde i uživaju. Ja sam na trenutak ušla da vidim kakva je atmosfera i zaista je uvek u školi mladost prijatno, kao kod kuće. Hvala vam puno na lepim rečima i ja se nadam da zaista deca sa radošću dolaze u školu, pogotovo posle ovog perioda koji je bio period izolacije kada nisu imali mogućnosti da dolaze u školu. Mi smo krenuli i nadamo se da će biti sve onako kako treba i nadamo se najboljim za sve nas i za sve građane grada Pirota. Hvala još jednom. Hvala i vama.